Ej, bačak, reci. E, hoćemo igrat Fortnite? Ne. Daj, ajde. Neki dan kad sam vidio da igraš, ušao sam, lajko sam ti stream, sve normalno i izašao sam. Pozdrav. E, dečki. Ja kad sam molio da neko dođe, pozdrav. Niko ništa, sad svi došli. Marto. Ljudi! Ej, bačak, reci. E, hoćemo igrat Fortnite? Ne. Daj, ajde. Neki dan kad sam vidio da igraš, ušao sam, lajko sam ti stream, sve normalno i izašao sam. Zašto? Ja gledam šta mene zanima, kužiš, šta mene zanima, što se meni sviđa, ja gledam, bok ti, ono što mi se dosadno, što mi se ne da gledat, ja ne gledam, to je to. Ali dobro, ali hoćeš igrat s nama? Pobjega. Šta kažeš? Hoćeš igrat s nama, bar? Molim te, dobro, tata. A? Neću, ja ne li igrat Fortnite. Znaš kak je fora, imaš dinosaure, sad napadaju. E, nemam ja živaca, kada ona ispred mene iskoči, sagradi, bog te, jednu kulu od stakla, jebote, Iro, dragi, ja prnut ne mogu, pa bog te. Pa ja isto ne gradim. Ja u toj igrati sam probuo, ja idem na aim, bog te, ne idem ja sad iza tamo kule, kozi toranju, pizi, ovo, ono. A daj, ajde, Mario, daj mu reći. Guzi, hoćeš ti? Guzi ti prvi neću, Fortnite. Guzi, ja ćeš ti drrrr, odmah cijeli šažer po ovome Bloodhoundu. To sam ja ispalio. A to si ti ispalio, dobro, ali dobro zvučalo. Guzi, jel hoćeš? Daniel. A? Gdje to meni stvarno pitaš? Pa zašto te ne bi pitao, pa igrica koji svaka druga, daj me nemoj zezat. Zašto ne bi zaigrao to? Pa čekaj, zašto ne bi zaigrao to stvarno? Daniel, ajde molim te. Daj, ajde, nemoj biti takav. Ako hoćeš nešto lijepo pitat... Pa pitao sam te lijepo te pa... Pitaj me... Pa nisi mogao dobiti ljepše pitanje nek da ja tražim od tebe da zaigraš sa mnom Fortnite. Pa nisi mogao dobiti ljepše pitanje. Prije, da si ga pitao... To su ti Martinove ideje. To ti on inače predlaže tak ljudi. Jaki Fortnite. Zove Štuju, on ti igra Fortnite. Pa da, šta fali Fortnite, ne kužim, isto koji pa Apex, što je... isto koji Apex, sam što tu gradiš nije vidove. Isto koji, a ovdje bacaš štit, eto tu, Gibi ti je ko Fortnite, baci štit onaj, tak i ovaj ispred sebe zagradi zid, tak i ovaj baci sebi štit. Gibi je štit, traje 15 sekundi, a ovaj sat vremena gradi. Da, ovaj gradi, koliko ima materijala. Krene napravi rafineriju inu, rafineriju točku. Čovjek napravi bo, ja se čudiš gdje ulaz, gdje izlaz. Da. A vidiš, treba to moć, realno, jel'a? Ne to da to treba moć, to ne treba uopće moć, to ne treba igrat. Zašto ne? To je za djecu, sam je nije za djecu, znaš bi bilo za djecu. Vidj koliko boje ima tamo, sve šare. E, pa to je sam Ninja izjavio da to je igrica za djecu. Daj nam. Kukuraj djece to igraju. Je, istina. Koji čovjek koji je bio prvak u Fortniteu, najveći streamer koji je dosegnuo mnoge rekorde s Fortniteu. Kužiš koliko je dobro igra. Ninja, jel je? On je odus kod njega. Ninja, a? Tako je, i on je odus. Ali da, vidiš, on je dobio svog lika u Fortniteu isto. Da, ali opet je odustu. Kažem ti, opet je odustu, jer pukura s djece ima. To je pa dobro, on je igro prije, ali ti nisi uopće igro, pa zato te kaže da probaš sa mnom igrati. Ja, jesam jednom igrao to. Ozbiljno, i? Jesam, da. I prije Martina, i to još u početku je bio on. Ja imam 6 sati te igre. Da, tad si imao 15 godina, jel? Ne, budalo. Kad je on izašao 2018? Ne znam kad je Fortnite izašao. 2018 je izašao, prije Apexa godinu dana. Daniel, ti sebi trebaš izabrat neku main igricu, koju igrat. Da, probao i vidio sam šta je, i vidio sam da to je igrat, za mene i to gdje... Zašto pa ne... Zašto Martine, pa ne živim od jedne igrice, mislim. Mene su igrice kao Apex, kao Warzone, kao...
Može rast, može rast, ako nas ima više, znači ne igram sam, naravno. Može jesi rast, odigrao onaj Cyberpunk ili kako već? Bio je neki update, pa ga nisam ni skidao. Igro ga jesam do pola, ali nisam dalje ovaj. Pa znam da si bio nabrijan, brate mili. Pa jesam, jedna su bile update-ovi, kuži, slijedili update-ovi neki. Jer je zaprećeno tima da izdaju igricu prije. Da. Aj jezu, ja se baš ponadao da ćeš skinti Fortnite da malo zaigraš. Aha, Tanel, ja znam da ti mene zajebavaš, ali ima na sreću što sam dobre volje. Pa ne zazam te ništa, ja sam te ozbiljno pitao samo, jel hoćeš ili nećeš i kaj sad? Nikad me više to nemoj pitati. A hoćeš igrat sa mnom Fortnite? Kro, aj ti se mu bliži, ja ću platu, daj mi sam svoj žiro račun. Ja ću ti uplat, rije stvar, aj molim. Mario, pitaj ga. Istambura je ga jako dobro. Da se Dunja krene čut, pita ko je ovo. Sad si Mario mislio, kako ti znaš kako se moja mama zove? Nisam mislio na te, sam mislio na Tamaru. Pa znam. Da ne bi krivo čovjek shvatio, nemoj se bavati. Pa no, zato kažem. Jer ne znam da on zna da si ti nazvao Tamaru Dunja. Ja vas sad nisam čuo, ali me je pukao internet. Sad si nas sve ujeo. Znači, upakirao si nas u alu foliju i ujeo sve za jaja. Neka, treba nam tako. A daj ga stvarno i Pablo, hoće se igrat Fortnite. A de, Tanel, aj nemoj me, molim te. Znaš što sam mogli odigrat malo jebat, jednu rundu? Nismo dugo jebat. Čega? Fortnite. Mogli bi. Ne pite, dečke, loće igrat. Dečke, loće te Fortnite. Čio. Evo ga, već pale cigarete, tada čujemo. Prejak sam u ovom Apexu. Zovim se Tarnao na ratnoj nozi. A Chrome je još dobar. Ne, neće mi abrim skirat, le PUBG ili mi krepao internet. Čak PUBG, kojeg sam igrao. Skoro da, godinu PUBG. Po dana, bog te ne do. Ne bi ga odigrao ni... Ma de, mi igramo sa njim, on mene ubija. Ni jednog meča, ne, nije bitno s kim da igram, ne bi ga odigrao ni jednog meča. Niti jednog meča. Why, man? Kad se kreneš trudit u igricama, Tuti, onda možemo pričat. Kad pređeš sa 60 na 144 FPS i ne bi se više nikad vratio na 60. To je ti to. Dobro, i na čemu smo sad? Jel hoćemo igrat ili ne? Ja sam na stolici i Apex. Jednog dana budete na streamu i bit ću naravno veliki streamer vakao Martin i Tanel. Ja ću ga progurat na scenu. Ima vedi sa šravo. Nikad neko me bude pitao za Fortnite, ja ga panam sa streama. Pa, onda ti niko ne bu na streamu. Vidjet ćeš kad gozi krenem streama kak se streama, kak se publika Fortnite, dobra. Fortnite ne. To može zaboraviti. Znači sve ostalo može i Pokemone i Digimone i sve. E, a nemaš pojma, mi smo sad ušli, znaš kakvi skinova ima brutalni? E, baš zato, i zbog tog. Zašto? Pa brutalni su skinovi. God of War, ne znam, Metal Gear vidio sam da ima, onda... Pukurac ti poznati da što bi možda volio igrat, uš tako, tekim likom. I to opet moraš plaćat gengama. Možeš kurac igru plaćat, više ništa. Zbog to, Bangalore. Bože, u Apexu dobio Heirloom za Bangalore, imam skin koji sam tražio 90 godina, sve imam bo. I ja imam sve, osim nekih stvari. Ma de, njegov Martinov je main svi bo. Pa de bok, ne da ja sam za Apex dao platu jebote i ru drago. E, a može još jedno više pitanje? Više nikad, toko. Aj, pošto ste odustali od ovoga Fortnite-a, mogu još nešto pitati? Ako aj pitaj, dok nisam poludio, bog te mi. Hoćete ući u TNS? Znao sam. Ej, znaš kako sam spao? Treba ti profesionalci u timu, a.
Ja ću jednog dana kad dođe neki pare, ja ću hvatiti. Zato što smo odjebali. Ja sam pitao da li ja mogu ući, dobio sam ne žešći odjeb, nek sam dobio papire za odstrel. Ma daj. Daj, ajde, treba nam ekipe za Rainbow Six. Ne igram to. Evo. Pa zašto sad to ne igra? Gledajte profesionalca kak igra u Fang Rangeu. Kad bude jednom došao da se može u Apexu uzeti server, ja ću ga uzeti prvi. Jeli, a zašto Rainbow Six nešto igrati? Pa nemamo baš neke likove. Kak nemaš? Tebe to ne interesira, Kro se trudi, Deep se mjuta za sve, a igra timski. Joca dođe svake pete pa desete. Marto ne zna se kretat inače. Marto, kako tako pogodiš točno u glavu? Glavu. Šta? Šta, aimbot čovjek imao. Da, aimbot čovjek. Koliko tebi miš? On je sam bot, nije on aimbot. Sad sam ga isključio. On ti igra s ugašenim monitorom. Glavu je. Većinu. Kako ti to okreneš, nije mi uopće jasno. No dobro.